Pa šta me ti naređuješ mi ti šta ću ja da radim, gde ću ja da sednem i šta ću da radim? Evo, sad se okrenula kamera. Ma, pa šta me boli ovo, brate? Pa ti me maltretiraš već sad vremena kad dođem da pričam šta? Okrenula se kamera, nemoj da što se okrenula kamera. Neću više da trpim te gluposti, brate. Da li časa, Marko? Vidjet ćeš. Kad budem doživio nervni slom, nemoj posle da mi kažeš ja ne znam. Ja žao mi ovo ono kako tvoja mama gleda i to. Nemoj posle to da mi pričaš. Jer si počela da preteruješ. U životu nisam bio, brate, s takim bolesnikom. Šta je smeterista?